šta to radiš? Moraš po salt vodu, ja radim. Pa šta ćeš soliš vodu, halo, brad? Šta ti znaš? Pa šta soliš vodu? Pa da lakše oguliš, aja. I veliki pozdrav, dragi moji, kako ste mi ovog dana? Evo nas, ekipa, nalazimo se u Italiji, tačnije u Margere, stigli smo na naše odredište, subota je 3:30, ja mislim, sad ćemo vidjeti na ovom drugom telefonu, tačno da vam kažem koliko je sati, 3:40, to bio sam blizu. Oh, pošto sam danas snimao jedan live, a Ladis nam ga je prekinuo jer je ukinuo internet, ja ne znam kako se moj telefon povezao na njegov telefon. Kamera je tu. Uglavnom ekipa, pošto većina vas ne gleda, live-ovi nemaju pregleda, ja sam odlučio da live pretvorim u video. Tako da će biti live za live, ali live u video, pa tako da možete pogledati. Garantujem smijeh, znači doručak s Adisom. Ali ovdje ćemo napraviti sad neki drugi naziv, to ću staviti, ali uglavnom, uživajte u video i šta da drugo da vam kažem nego ugodan vikend i samo miške, samo pozitiva, mi idemo dalje i družimo se i hvala vam na podršci, hvala vam na svemu. Ne zaboravite naravno da se pretplatite na kanal, ako to već niste odradili, lupite taj like i naravno ekipa moja, ostavite vaš komentar. A mi se vidimo u drugom videu, uživajte u ovom i čao! Dobro došlo. Čeka si Kiku drevi. Sad ću to vratiti. Live! Vidio? Ajde, život sam vratio. Mrdim ja komentare ovdje, ima komentara, pa nema ikoga, kod mene nula piše, znači nije još kušao, pa nije još kušao, evo četak čovjek, evo ide, evo ti lajk, ovo brate, evo vidiš, evo ga, ogen, pozdrav, dobro došao, budke, samo miške, evo ja i brata Adis, pravimo dorčak. Hrenovke se pravi. Hrenovke i jaja. Jaja. Evo nas ljudi moji na Breneru. Inače na ovaj parking možete spajati se. Ako imate ovako isto kolegu. Pomoć ovih stepenica ispod autoputa prođete i spojite se. Gledaj što mašeš tamo života. Što mašem? Gledaj što mašeš života. Što mašeš ga? Jedan hoće ovo prokvatova voda. Hoće, jel? Hoće, evo, ti izgori mi ruka. Dobro, da, šta ti je, jel? Šta si ba primu? Ovo da mi namjesti da se zapalim. Ima komentara kakvi. Šta je ekipa ba, šta se ušutli ba, hajmo malo, živite, hajmo. Umorne, umorne, a oči su moje, sklopne. Evo ozbilja. A moraš opi ući. Šta ga su čući, evo ga više ući ba. Može. Eto ja šta nemoj. Malo odli.
Pa to je škiko biti. Pa znam, mora biti 5 minuta. Šta je ovo, ba ja nisam vidio. Treba ga sad. Neka, još malo neka, ba neka. Dokreni. Emo još. O, jaran, smanj plin, smanj plin, smanj plin. Pa ko ti? Zapal kad bijem, je? Justin, ala, šta ima? Daj komentara, brate, ja ništa nisam vidio. Joj, brate, daj, sad mi tu. Šta ćeš? Ja, šta je ovo? Evo, ovo treba lako staviti. Vidiš? Ti ga je na guru. Ostaj lako dvije minuta. Ok, dvije minuta. Arko, Flash, ID. Dobro došli, kako šta ima? Domaćice prave torče sebi. Šta će ti ova svoj treba ti jedan? Gdje staš od svoje? Ovdje dole, jel? Nisam ja tu izmazio. Pa možda za jaja da posoliš. Ima jajko masno. Treba tu sad okrenuti. Stani pola malo, šta ti je? Uvijek. To je prvo da ne ima. Nedime, pozdrav. Kako si, što ima? Evo nas. Ja ulazim u Italiju, a Adis ide iz Italije. Ja idem prema Njemačkoj, on ide u Italiju. Vidu ga, opa. To je gospodin čovjek, ba, vidiš, hoće da mi razbije kamion, evo. Hoće da srtki ne retrovizi. Če? Zbog tebe drži ovo, jedan. Gdje smo nam okrenuli? Jesam, tu ćemo hrenu podati. A čim miršu, znači da je to više i kraj, jedan. Izvadi ovo, ne smije mirca. Izvadi, ugasi. Ostani, bora, nema, što ti? Ugasi, bora. Ne treba, bala. Aj, jevo te, ono. Stari, moramo jaja ubaciti. A kako sad jaja, sam će popica. Nego, šta sad treba, novu vodu, jel, stari? A, ostaj malo da se ohladi. Ha? Da se ohladi voda. Jaj, što komplikuje, frajer, jadane. Al, u što to radiš? Moraš posolit vodu, jadane. Pa šta ti soliš vodu, halo, brad? Šta ti? Pa šta soliš vodu? Pa da lakše oguliš jaja. Vidi, ne zna ništa ekipa, ništa ne zna ova jacu. Oj, majko, mila. Koliko ovdje možemo dvoje jaja staviti? Stavi pod dva, ba četiri. Četiri, evo, još plati. Stavi, volam pod dva, ne možeš tijepu. Svi još krtici. Daj nož. Eto ga, da, čekaj. Velki taj uzba, šta radi? Uvijek taj. Nagle probleme. A daj vamo to, što je bolan jarane. Ne može on domaćica biti ekipa nikak, kad slabije skroz. Aj pipi. Da vidi. Ha? Da, da. Da moram da trpiš bol tu u vezi. Šta je sad ba, šta to radi? Treba vam voda. Zašto ba? A da joj operim od konzervas. Ha? Od ovog bijelu. Jedino ako se ne gadi. Ne se ne gadi, jada. A što, pa brišiš, nemoj zajebati. Pa brišiš. Vidiš ovo slipo. Ko je bolo? Sad samo baci ovdje to bolo. Vidiš? Pa idi operi, jada. Hajde napolje zađi, per nije se kroz to ozda. Prati pisle kad ćeš mi kamion. Žož napolje sa peri. Možete bolan oplik, a? Stresi tu ovdje, bolan, sve. Idi napolje, jerane, naspiješ vode, samo tu malo prepereš, to je to, hajde. A dobro si. Nemoj, ba idi operi. Da, da, da. Jo, jes ljengu za ekipa, šta je ovo? Majko, moja draga. Hladno napolje, ba. Stavi ta jaja tu, četiri jaja, baci tu i pali to, nek' pravi ti.
je bom baljara na Adcu. Pa ekipa, šta je sve s ovim Adcom? Kakao? To je pravi upaljač, pa to je upaljač za ove stvari. Daj, a ne jaš ti kečapa, evo ne jaš. Ima majoneze, evo. Evo se ovo, stavi samo. Ali ovo ćemo jesti na frižderu, evo. Vam ćeš se ti u klinicu, evo. Neka me gleda. Neka, ba, pa ne možeš tamo ti jesti ja vama. Ne možeš se ba. Daj, bole, da ovo. Šta je ovo, pukne jaje, ba. Pa eto, to je to što ti govorim, vrela voda odmah pukne. Odmah pukne. Voliš ti življe, ovaj? Ne volim ja nikako živa jaja. Taj ćeš mora baciti. Sad ti još jedno. To treba izvaditi. Viš da pušti taj izvod. Dobro. Kako će izvaditi vrela voda? Daj ba da vidimo šta ima vama ba. Šta vidim šta ima vama? Gdje ste rada, šta ima? Aleksa 24, pozdrav za tebe, dobro došao. Suzi 366, pozdrav, pozdrav. Hello, Suzi. Hello, my dear princess. Princess Krofice. Leki, ha, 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 ha. Rekne me, imam kanal, naravno, druže. Vozač kamiona, početnik. Samo ne snimam. Marko, pozdrav Marko. Marko, fleška, samo. Elias, pozdrav i za tebe, brate. Kako ste mi, šta ima ljudi? Šta se radi? Evo, pozdrav za 130 ljudi. Ekipa, ne zaboravite baciti lajkić jedan. Evo malo, pravimo dorčak. Našli smo se s bratom Adisom. Malo smanjimo brata Alena Čirća. Ide životom, brat. Pa šta ćeš to ti tamo? Šta ćeš to, jedan? Pa da čitam. Pa evo ti čitam. No, pa nije mi na oko, jedan. Pa stavi tu i čitam, jedan. Pa gledaj kako si mi ovdje dobro. Au, ja, gledaj kod tebi telefona, veliki, jedan. 140 ljudi, veliki pozdrav za 140 ljudi. I ovo, jedan, ne pukle jaje, brate moj. Ti voliš ova živa, ja ću ova ne voli, jedan. Ha? Nek se kuha to 20 minuta. Ba, da se pile izlegli. Da, ba, pojedem ovo, ba, ko će čekat taj ovo? Neka, bolam, polako, bolam. Pa hlač, neće valja. Oće, ba. A? Bačemo i malo da ugrijemo, jedan. Pa, hajde ovo, ba, da pojedem. Pa ne mogu ja jes, kak ča jes, tjela. Pa šta mi bolam? Ne mare, ovdje moramo jes, sad će kada se ispeći ovo, ba. Sad će to za 5 minuta biti. Pa evo tebi tablja, ba, ne treba meni ne šište. Ne more, jedan, pa ne ješ mi mrk po kamionu, ba, kako to, jedan. Pa nije od tablja, a veljovu. Neka, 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 sam ti to ostavite sve. Evo, Raja se smije, brate, mora nam se smijat kad smo indijanci pravi. Nije vikend pauza, ljudi moji, ovaj. Kiko nastavlja dalje prema Italiji, ja nastavljam gore prema Fulendorfu. Mercedes je, brate moj, s one tamo strane, ne vidi se. Tamo na ovoj strani Mercedes. Na onom parkingu skroz. Tamo ima ovaj stepence ispod ali autoputa idu pa smo uspjeli. Eno puklo stepence. Pa bilo eno puklo. Jel? Pa smo uspjeli. Ti je bo, šta kulja zva. To znači da je pri kraljera. To je. Ma nije to, to brate. To će živo sve biti. Neće. Hoće Boga. Samo lagano. Koliko se ova kuha i jaja? Pa će telefon, ba. Jo, Eran, ovdje te kamere tek sad okreći. Znaš kad sam ja krenuo, brate? Što svira ovo? Neko nas je vidio. Untere logistike. A što nam sviraju ljudi? Pa možda ovo sa lajva? Može biti, Eran. Pozdrav, pozdrav, pozdrav! Pozdrav ekipa! Aj, ukidala na čipčar. Kaže. Što nam sviraju ljudi, gdje ste ljudi, kogod prolazi, veliki pozdrav za vas, sve sretni put, čist i sretan put. Ja, na turli. Na turli. Sad ću ovako izvučajati židir, ja vam vidiš ovo. Ja ću se malo skupiti. Tacu daj ovdje stavi. Hljeb nam dofak je ovdje, gledaj, ja vam. Daj dvama staviti, ovo je pečeno. A, 29 sati, ja vam. Bolan, daš meni
Neću. Mrvić tu, bez zjeba. Ode men tanir, ja jedem na taniru. Teška, ajde, draga. Daj, tanir, sve se stisku. Jaja, 15 minuta od ključanja. Oj, brate, onda treba još 10 minuta treba. Treba još 20. A, dje moj, lijep, lijep tu. Ha? Oj, brate, možeš ubi čovjeka s ovim. A ne, vezi, evo čovjek, jer da ti ostane u ti. A ne, a vezi, pa, jedan, evo. Gleda. Evo ti. A, tu, evo. Izvoli, jedan. Ima ovdje, jedan. Ovdje. Šta si, daj mi to pola vamo, bila. Vidi, vidi, frajera, zakida me za pola hrenovke. A ja mislim, pa mi je. Za pola hrenovke me zakide ljudi moji na lajvu. Nema zakidanja, bila. Stani, brate, kako ćemo do njega doći? Od šubar. Eto, neko te zove. Ej, ljudi moji, ko je sad? Neću ovaj neba, evo, brate. Ne treba ti više ovaj. Evo, ja. Evo, tri, evo imam ja. Halo, šta je bilo živo? Aha, dobro. Ništa, evo, sprivamo da dočekamo. Aj, pamet, ugo, aj. Evo ti malo majoneze, jel? Sad će kada ja nacijedim malo sebi, pa ti sebi. Kaži poruku, nemoj ba sakrivat nikom poruke. Sve jarane, pa ne jedan puno, imaš ti jarane. A jarane moj, ne mogu da vjerim. Šta je? Pa što nisi rekao ba? Aj šuti malo jarane. Pa jarane, šta će ja sa sobom? Ostaj, koji vidi koliko sam ja sebi stavio isto. Hajde, cijedi. Odaj do kamiona, ha? Cijedi, ba hajde, jedi, ba nemoj biti jarane. Poguzija. Nemoj poguzija biti bolan. Pa bolan, ja imam veliku numenezu kečap. Budi zadovoljan istim bolan, šuti, jarane. Da vi imam kap, ako budi je kap, dobro je. Ima ba, sve sa sobom angijerno, šta ti je. Moram jaja vratiti, šedije. Ako budeš gladan, jaran, ispićemo ovi, kako se zove, kobasica. Joj, brate. Znam sad da su dvojki, jer jaja se napucaš i ugušiš breda. E, ja ću na volan onda jesti rane, jel? Mogu ovaj volan dole ići malo. Ne može više, to je to. Djeć, neće, sačekat ću ta jaja, ba ne rane, sačekat. Gledaj šta si dobio, jaran. Pa jaran, isti, ja, čuj tebi. Ništa, jaran. Jo. Nije ovo pečeno, jel? Ha? Nije ovo pečeno. Ko je bolan? Gdje si zemu? Ko je bolan? Davčić. Daj, pozdrav za 212. Vjerni pratlaca ekipe, moje dobre i poštene. Dobro. Ha? Stop. Je li pečela tu jedan? Koji? Jaja. Pa ne znam. Na gotovo je tu jedan. Ha? A bit ću ja gladan pa tebi je slušajući. Aj neki ugasi, neka ju vodi još malo. Copyright jedan. Oh.
ću ići u Nuni. A svi ja Bježi, bola, nema. Nema, bola, na firmi, no. Bježi, bola, je slud, jebu. Prebavati se tamo da, znaš. Svijet, prebavati se tamo. Nisam, prebavati se. Kako? Ukrim se lagano. A nećeš ukrim. E, ekipa, nadam se da ste uživali u live-u, Ade sam eto ukinuo live sad na kraju. Sjec, isključi mi to, ja mu još govorim, isključiš mi live, prekinut ćeš ga i on opet. Nema veze, eto, to će biti to. Hvala vam na gledanju i čao i vidimo se u drugom videu.